Dobar dan. Pa Điđi, pošto je završetak sezone, reci nešto za tebe, Štenaru. A bila je duga i teška sezona za Atletski klub Sinj, ali palo je dosta rekorda. Tanja je išla rekord 1.24, Petar... Čekaj, prvo ćemo Tanju. Tanja. Bog Tanja! Leko ja. Petar je popravio najbolji rezultat na 5 km, što je jako bitno, na 16.13. Bog Lidija, Petar! Lidija, ja sam na istom. Lidija je blizu svog osobnog i Branka je ovo sad zadnju trku išla najbolji rezultat sezona. Je, velika konkurencija našoj, u našoj kategoriji Ali si super istrčala. E, Lidija, bravo. Par sekunda prije, ja i Slovenka istava. Bravo, čestita. Saboš, Lidija, bez treninga. Bulja, tako isto, ona to istrča bez treninga. A? Bulja. Znači, treniramo, di, u Tkalčiće ovdje. Da. Vamo smo u kasu napravili što smo tribali. Znači da će za hrvatsko trčanje cestovno biti u budući bolje cestovne planiče. Pa sad će sigurno biti. Ako su nove mlade snage došle na nove snage, na čelo, 8 novi ljudi u izvršnom odboru. E, tako je. Điđi, hvala i želim tebi i tvom klubu sve najbolje. Hvala. I tvojim trkačima. Hvala tebi, Štenar, i pozdrav Atletskom klubu Sljeme. Evo tortu možeš snimiti. Ne bi bilo loše. Pevo. Tortu ćemo snimiti i reći ćemo da i tebe Štenara napravi jednu takvu tortu. I ovdje je šampanjac. A, to ćemo poslije. To da. Sada kad ja sidi pojede nešto. E, hvala. Ajde, želim svima dobar tek i sreći.